Reci mi samo šta si ti tamo onima ždajama u butiku napričala, molim te. Ma neću bre, se pravdam poslije ja da budem kriva. Čekaj, nećeš ti da budeš kriva, nego ću ja da budem kriv. Dobro, evo niko nije kriv i ajde ostavi me na miru. U ostalom, budi realan, ovo ne ide. A šta si neka tarabička? Šta? Mislim, vidiš u budućnosti, jel? Otkud ti znaš šta će da bude, šta neće da bude? I reci mi šta si ti to tamo daci napričala, to hoću da znam. Isto ono što sam i tebi rekla. Eto isto. Tebe zanima nešto sasvim deseto, mene potpuno nešto drugo i gotovo. Uostalom, ovo što je sad problem, kasnije će da bude još veći problem. I samo ću da izgubim vreme s tobom. Jel? I onda se to ispričala Dacija, Dacija ispričala Teodori, a Teodora ko međunarodni ekspert orbitira između svih nas. I onda ona ispade, tobože, pametna, mi smo svi maloumni. Eto šta si ti tvojom pričom uradila. Uostalom, od sada, ako imaš neki problem, reci ga meni, nemoj da se jadaš okolo. O čemu ti pričaš, čoveče? Zašto ti koliko puta sam ja tebi rekla samo što ti očigledno nećeš da čuješ? Pa, samo ti kažem jednu stvar. One su mene nabijedile da ti hoćeš da se udaš. To su ti rekla. Jesi li ti ikad išta gluplje u životu čula? Bože me sačuvaj. Da čujem nešto gluplje, ne znam kako im je ušte to palo na pamet, znaš? To ispade kao da si ti neka udavača, ja neki kao lovac na miraz. Da, tačno tako. A niti si ti ovo prvo, niti sam ja ovo drugo. Znaš ti mnogo šta sam ja. Ja tebe znam mnogo bolje nego što ti misliš. Da, i šta sam ja? Ti si moja ljubav. Da, je glupa fraza. Nisu to fraze uopšte, nego si ti moja ljubav, a ja sam tvoja ljubav. I kad sve sabereš i oduzmeš, i pomnožiš i podijeliš, i podvučeš crtu. To ti je tako? E, te tvoje računske operacije su izuzetno... Nisu to računske operacije, nego su to životne i ljubavne. I od sada, ako imaš neki problem, cura, to kažeš meni. Dobro, evo sad lepo da te pitam, ali da mi konkretno odgovoriš. Šta ti misliš, šta ćemo sad ti ja? Kako šta ćemo? Pa šta zamišljaš, šta ćemo ti ja sad? Pa ovako ćemo. Banju stavim, ne. Čekaj. Pa iskiviraš odgovor? Ne iskiviram odgovor, nego ti dajem najbolji mogući odgovor na svijetu. Ma čekaj. Evo, pa uzmi, pa jesu. Ne, ali sad ko zna koji put, pa kažem. Ajde.